Ćao ljudi, dobrodošli u našu serotonin kuhinju, ja sam Nebojša. Ja sam Milica. Došli smo s posla mrtvi, gladni kao vukovi i bukvalno na brzinu, ovo je puta dva, ubrzano moramo da radimo, da spremamo, inače ćemo da se srušimo. Pravimo pastu sa morskim plodovima u sosu od žalfije i limuna. Tako da pratite nas, zagreli smo posudu i stavljamo da se proprži crni luk i celer. Ovo znate, ovo je da daska ne kliza. Milica to nema, pa ćete vidjeti razliku. Pa ne, evo. Potrudit ću se da mi ne kliza, da te opovrgnem. Ja inače evo cedim limun. Ovo nije nažalost organski limun. Da je organski limun, onda bi i rendali ovu finu njegovu koru, da i nju stavimo, ovako neću. Jeste da sam ga oprala, ali bez obzira ko zna čime sve prska. Ako rendate limun, inače, da znate, renda se samo ovaj žuti deo. Kad dođete do belog, dalje ne rendate. Gorko je, nemojte, ne renda se cijela kora. Tako je. I dodajem odmah malo cayenne paprike. Ovo će da bude ljuto hladna varijanta. Ovo su kraljevski šampinjoni. Oni ne puštaju puno vode i drugo, dovoljno je samo da ih oljuštite ili onako iščetkate, da kažem. Nema potrebe da ih perete, jer ako perete sve gljive su kao tunđeri, upijaju puno te vode posle. Da, izbegavajte inače da perete pečurke zato što upiju svu tu vodu i posle ne mogu da upiju sos koji treba da upiju i ne mogu da daju ukus koji treba da daju. Nije li klizala? Hvala. Bravo je. Dobro. 2 limuna sam ti iscedila, mislim da će biti dovoljno. I jedan ću da oljuštim i tečem na kockice, a? Može. Sitne kockice. Ubacujemo zaleđene gambore koji su očišćeni, a malo kasnije ćemo ubaciti ove kozice koje nisu očišćene. Koristite u kuvanju ove koje nisu očišćene zato što imaju mnogo dobru aromu i jako puno arome puštaju u samo jelo, naročito glava. Tako da, čak i kad imate ovako da ih jedete, dobro je da sačuvate ovu glavu. Možete da zamrznete, možete da je uvijete u neku, da kažem, krpu, pelenu, pamučnu krpu, kad kuvate neku riblju čorbu, neki brodet ili nešto, bukvalno tako celo sa krpom ubacite unutra, da ne morate posle da skupljate i da vadite gde su. A fantastična je stvar za aromu. I sada dodajemo ove neočišćene kozice. Uvek će da bude bogata pasta, Očistimo jedan beli luk. Ovo je sitan, domaći, šumadijski. Nemoj kupujete beli luk ako nema ove brčiće. To znači da je kinesko sranje. Nećemo, kinesko sranje. Inače, čisto da znate, taj kineski beli luk, zašto nema ove brčiće? Zato što se gaji u vodi, da budem precizniji, gaji se u kanalizaciji. I to je razlog zašto je on katastrofalan i otrovan. A kako je beo? Beo je tako što se izbeljuje sa raznim hemijama, neki hlor, čuda i tako dalje. Tako da, apsolutno, ako nema ove brkove, ne, bežite odatle, ne koristite ga uopšte. A za razliku od njega, ovaj naš je pravi prirodni antibiotik. Šumadija bajo. Probaj samo dobar ovaj beli luk. Neka. A probaj ti limun. Limun je odličan. Dobro, limun mogu ja da probam. Ajde. Nisam ni namirnula.
Skupljaju ti se okice nešto, je. Evo, ne mogu više, ako hoćeš čistiti ovo malo. Ajde. Danas si ti šef kuhinje. Ja sam pomoćni kuvar, tako da tražiš šta sve treba da pomažem. Kako to lepo zvuči. To je to i naseckat ćemo ovde za kasnije, pripremit ćemo žalfiju. Ovo sad otvaramo malo da bi ovaj sos malo ispario. I sad čekamo, a mi ne bismo da čekamo. Pasta se kuva tek kada je sos gotov, ili barem skoro gotov. Evo sad još ovo. Hvala. Znači ovde za sada nismo sipali nikakvu tečnost zato što koristimo zamrznute morske plodove. Ukoliko koristite sveže morske plodove, trebalo bi dodati malo neke tečnosti. Ja najčešće dodam belo vino. Ne treba puno, ali više mi se sviđa od vode obično. Vjerojatno si kozice malo pustile. Jesu sigurno. Ja ću sad ovde da ubacim ovaj seckani beli luk. Ja sam ovde još malo. Bravo, to ćemo za kraj. Jao, kako miriš. Čekaj, ja moram dosta. Na more. Dodajemo ovaj seckani limun. Izvolite. I sad kad se ovaj sos redukovao, sad ćemo ovde da dodamo ovaj limun koji smo iscedili. Koji smo iscedili Milica i Milica. Sve lepo promešajte zato što svaki komad bi trebao da se napije ovog soka. Voda za pastu je provrila i Bogato je posolimo. obilno je posolimo, da. I ubacujemo špagete. Ove špagete nam se kuvaju 7 minuta. Gledajte da uvijek ispoštujete to vreme koje piše na pakovanju, jer valjda proizvođač zna koliko treba da se kuvaju špagete da bi bile al dente. Al dente je jako važno da budu, to znači da ne budu onako mekane, prekuvane, nego da imaju ipak malo neku strukturu kad zagrizete, da se ipak osjeti da ste nešto zagrizli. Kada ih pravimo ovako sa sosom, ja ih kuvam 6 minuta i onda stavljamo u sos, one 1 minut će u sosu da se završi. Tako da pratimo. I naseckat ćemo samo malo peršuna. Malo ćemo dodati sad, odmah, a malo ćemo ostaviti za kasnije, samo za dekoraciju. Jao, kako izgleda zanosno je. Što se raduje. Jel da? Neko pastu kuva sa malo ulja, sipa u vodu ili kasnije kad procedi pastu, sipa ulje pa je da bi se kao manje lepila. Ja lično to ne radim i mislim da je to pogrešno. Zašto? Zato što ako ulje obloži pastu, sos ne može da priđe pasti nikako, jednostavno samo će da sklizne. Imaćete odvojeno u tanjiru pastu i sos. I upravo, super nam je ovako uvek. Ovo sve gasimo i venčavamo ih. Vodu nemojte da cedite, pustite ovu skrobnu vodu da vam upadne u sos zato što je jako dobra baš za sos, za strukturu. Biće malo kremastiji, pogotovo kad pravite sad ovako posnu varijantu.
Nema putera, nema sireva, nema ništa od tih stvari, tako da nemate drugu opciju da postignete kremastu strukturu. Kremoznost. Neko će da kaže kako bre nema, pa ima tu biljne one neke stvari. Ima. To ne koristim za jeb. To ništa. I ovo sad sve lepo treba promešati. Deluje mi da je savršeno srazmera. Da. Beli luk na kraju, da fino zamiriše. I ostatak ovog peršuna, a ne, to ćemo kad budemo servirali na tanjir. Kako voliš svoju ženu i kako je lepo sita. Ali treba preko malo maslinovog ili nema to? Šta kaže šef kuhinje? Može. Čekaj malo, eto. Malo maslinovog ulja, ali za ove stvari koristite najbolje moguće maslinovo ulje koje možete da pronađete. To je to. I za kraj, kako ste već navikli, mi vam uz obrok koji smo spremili preporučujemo vino. Danas je to Deurić Traminac ili ti Gewürztraminer. Njihov traminac je nama zaista nešto posebno i mislim možda jedan od boljih domaćih traminaca. Mi ga baš volimo, često ga pijemo, tako da nam je jedan od prvih izbora kada su ovakve stvari u pitanju. I još jedna samo mala napomena. Mi svi volimo uz pastu parmezan, ali uz morske plodove parmezan i sirevi generalno se ne koriste, ne idu zajedno. Tako da može ko misli da mu se to sviđa i tako dalje. Generalno neko pravilo je da to ne ide zajedno, ali pravila su tu, pa ih vi prekršite ako želite. Lajkujte nas, šerujte, subscribeujte, komentarišite kako vam se sviđa, šta hoćete dalje da pravimo. Mi moramo da idemo, po crka smo gladni. Da, idemo da probamo. Ćao! Hvala na pažnji.